Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Tomislav Momirović u subotu 5. decembra 2020. godine obišao je železničku stanicu Beograd centar i radove koje se u njoj izvode, a prisustvovao je i prezentaciji projekta izgradnje nove zgrade železničke stanice i pratećih komercijalnih sadržaja u Prokopu. Prisustvujemo renesansi železničkog saobraćaja u Srbiji. Do kraja sledeće godine završit ćemo prugu za velike brzine Beograd-Novi Sad. Uskoro ćemo početi da pregovaramo i o izgradnji brze pruge ka Nišu, a posle više od 40 godina rešavamo i pitanje izgradnje glavne železničke stanice Beograd centar u Prokopu. Sve to doprineće da ljudi ponovo masovno putuju vozovima i drugačije dožive železnicu, poručio je danas ministar Momirović. Prokop stanica posle 40 i nešto godina građenja, projektovanja, ulazi u neku svoju završnu fazu. Velika je privilegija biti ministar u ovom trenutku. Zaista, putevi Srbije su možda najvidljiviji trenutno uspeh politike koja je došla posle fiskalne konsolidacije, politike koju predvodi predsednik Republike, ali ono što će u budućnosti biti najvidljivije, bit će železnička infrastruktura i železnički saobraćaj. Ja iz ugla javne administracije svaki dan posmatram koliko novca se investira u železničku infrastrukturu. Verujte mi, ispred nas ide period koji će obeležiti renesansu železnice u saobraćaju Republike Srbije. Vrlo brzo ćemo odavde ići do Novog Sada za 40 minuta, izuzetno komforno. Vrlo brzo će se građani videti šta je železnica, koji su benefiti, koje su privilegije voziti se železnicom i koliko to popravlja komunikaciju u našoj državi. Mi smo zaboravili na to. Jednostavno, prethodnih decenija, usle objektivnih i ne baš samo objektivnih okolnosti, železnica je potpuno devastirana. Mi danas imamo značajno manji putnički saobraćaj, ali zaista vredno radimo na tome da ovu priču podignemo na evropski nivo, da železnice Srbije izgledaju kao železnice neke moderne evropske zemlje i uveren sam da ćemo to uspeti. Radimo na tome kako da dodatno podignemo saobraćaj, kako da integrišemo železnicu kvalitetnije u evropske koridore. I o tome bi sad zaista moglo mnogo da se priča, ali ono što je suština, da nam treba još malo vremena, zato što građevinski radovi jednostavno ne mogu da padnu sa neba, oni zahtevaju određeno vreme. Mi završavamo avgustu ovu fazu radova, čija je vrednost 1.257.000.000 dinara, znači oko 11 miliona eura. Brzo završamo pregovore sa Svetskom bankom i odmah ulazimo u narednu fazu radova. Posle toga ide ono što mene čini zaista jako ponosnim, kvalitetna realizacija javno-privatnog partnerstva, gde će praktično privatni investitor izgraditi železničku infrastrukturu u smislu železničke zgrade i prijema putnika, a on će dobiti deo koji će moći da komercijalizuje svoje potrebe, tako da budžet i građani Srbije neće odvojiti ni dinar za taj deo investicije, a imaće izuzetno kvalitetnu širu infrastrukturu. Odgovarajući na pitanje novinara o mogućem kašnjenju u realizaciji projekta izgradnje brze pruge Beograd-Subotica, o čemu je govorio i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, ministar Momirović je odgovorio. Predsednik je rekao da imamo dosta problema na toj deonici i to je zaista istina. Mi imamo dosta problema na tom koridoru, pre svega između Beograda i Novog Sada, ali mi ćemo to i završiti do kraja sledeće godine iz dva razloga. Prvo, mi smo to platili. Znači, i očekujemo da ono što smo platili bude kvalitetno završeno i mi ćemo se do kraja sledeće godine voziti 200 na sat. Drugo, zato što je to obećano predsedniku Republike javno od strane stranih partnera koji izvode radove. A mi kao vlada nećemo dozvoliti da se obećanja data našem najvišem političkom vrhu na taj način, to je da se tako lako prelazi preko njih, makar u našoj zemlji. Znači, ukoliko se ne realizuje to obećanje, koje smo mi, opet ponavljam, platili i plaćamo kako dolazi, niko od tih ljudi koji rade na ovoj ruzi više nikad neće raditi u Srbiji ništa. Ili ja neću biti ministar. To je jednostavno tako. Nećemo dozvoliti da se neko igra sa građanima i sa obećanjima data pre svega predsedniku Republike, a onda i drugim državnim, najvišim državnim predstavnicima.
Ministar Momirović, govoreći o završetku radova na izgradnji železničke stanice Beograd Centar i vrednosti čitavog projekta, podsjetio je da je odluka o njenoj izgradnji doneta još 1974. godine. Prvi radovi su počeli u decembru 76. godine. Ako pričamo koliko kasni, koliko košta nešto što se radi 45 godina, to je jednostavno nemoguće izračunati. To je kašnjenje koje je prosto neverovatno. To je jedno lutanje u realizaciji, u financijskoj zaokruženosti projekta koja se više odnosi na epohe. Znači, to nisu više ni godine, ni političke strukture, to je više epoha kroz koje je prošlo. Ovi radovi, kao što ste rekli, su oko 11 miliona eura. Mi brzo ulazimo u realizaciju projekta, pregovora sa Svetskom bankom, i taj deo radova će koštati između 25 i 30 miliona eura, odnosi se na infrastrukturu železničku. I onda idemo treću etapu koji nas neće koštati ništa. Zašto? Zato što po modelu privatno-javnog partnerstva privatni investitor će uraditi određenu železničku infrastrukturu koju će koristiti Železnice Srbije, koja će služiti za primanje putnika i komunikaciju putnika u okviru železničke stanice, a za uzvrat će dobiti jedan širok prostor da sam investira i da stavi u svoju komercijalnu upotrebu i da zaživi, jer nije železnička stanica samo železnička stanica. Mi moramo da komercijalizujemo ceo prostor okolo. Mislim da je vaš utisak korektan, i ja sam imao taj utisak. Ali kad sam ušao dublje, vidio sam da ovi ljudi rade maksimalno korektno, u predviđenim rokovima, sa jako dobrom dinamikom. Znači, poslednjih dve godine radovi zaista idu kvalitetno. Radovi su toliko veliki. Jednostavno, građevinski radovi su toliko veliki da oni teško da mogu da se završe brže. Znači, treba nam još par godina da bismo ovo zaokružili i da bismo kao građani mogli da sagledamo ovo kao jednu zaista respektabilnu železničku stanicu, ovaj deo kao jedan prepoznat komercijalni deo grada. Mislim, jednostavno, to je građevina, jako je teško brže od toga. Nama je potrebno oko 3 godine od sada da bi ona bila završena komercijalno i da bi mi kao građani to mogli da vidimo kao kraj, da kažem, železničke stanice. Znači, ne pričamo o celoj komercijalizaciji prostora, nego samo železnička stanica koja će biti kompletno u funkciji, da više nećemo pričati o gradnji ove železničke stanice. U svom obraćanju medijima, ministar je istakao da se čitav projekat realizuje sa domaćim partnerima, da su angažovani domaći izvođači, inženjeri i radnici, i da je cilj u ovom investicionom ciklusu da se podigne operativa i da se naše kompanije osposobe da budu konkurentne na inostranom tržištu. Izvršni direktor infrastruktura Železnice Srbije Milan Maksimović i predstavnici kompanije Elita Kop, koja izvodi radove u Prokopu, upoznali su ministra sa aktivnostima na gradilištu koje su trenutno u toku. Ministar Momirović prisustvovao je danas i prezentaciji projekta izgradnje glavne železničke stanice Beograd Centar u Prokopu. Milutin Milošević, direktor Beograd Čvora, upoznao je ministra sa istorijatom razvoja Beogradskog železničkog čvora i stanice Beograd Centar, sa aktuelnim projektima koji obuhvataju izgradnju železničke stanice i komercijalnih sadržaja u Prokopu, kao i neophodne saobraćajnice. Ministar je obišao danas čitavu stanicu Beograd Centar i upoznao se sa osnovnim karakteristikama elektromotornih Stadlerovih vozova, koji iz Prokopa saobraćaju do većeg broja gradova u Srbiji.